Slažem se. Hvala. Šta? Domiko, sve se događa s razlogom, ništa nije slučajno. Dragi bez tebe, ne mogu živeti. Mi smo s razlogom ušli, ovdje se desilo ovako. Kaži. Šta ste, koliko smo razove puta mogli da se sretemo? Ja sam mojom mamom se video 100 puta, a ja nikad, ja sam sve trebala da dođem, a nikad nisam došla, jer je bilo suđeno da bude ovdje baš ovako. Da se ovdje sretnete i kad sretnete... To mi ti priča. Nema da vrdate. Zapisano je u vremenu.